Žil Vern. 20.000 milja pod morem. Odlomak. S junacima Žila Verna krećeš u neverovatnu podvodnu šetnju. Uoči neobične detalje koji čine podvodni pejzaž, sliku sveta morskih dubina. Šta osjeća i o čemu razmišlja profesor Aronnax dok neumorno sledi kapetana Nema? Otkuda potiče čudna svetlost koja prati junake? Otkriće Atlantide je vrhunac ovog magičnog putovanja. Kako je ona opisana? Ovo su samo neka od pitanja koje ćeš pronaći u našem literarnom kutku. Pročitaj ih, odgovori na njih, a potom svoje odgovore pošalji na našu e-mail adresu. Nauči nešto novo. Naučno-fantastični roman. U naučno-fantastičnim romanima opisuju se izmišljena naučna dostignuća. Naprimer, putovanja u svemir, istraživanja morskih dubina, odlazak u nestvarnu zemlju i tako dalje. Najpoznatiji pisci naučno-fantastičnih dela su Žil Vern, Artur Clark, Herbert Wells, Isak Asimov, Stanislav Lem i drugi. Zavirimo u kutak za radoznale. Mnogi naučni projekti i pronalazci inspirisani su delima Žila Verna. Evo nekih od njih. Otkriće severnog i južnog pola i izvora Nila. U delima Doživljaj kapetana Hatterasa, 20.000 milja pod morem i 5 nedelja u balonu. Potom svemirska putovanja i odlazak čoveka na mesec u delima Sa zemlje ka mesecu i oko meseca. Međutim, za neke izume se misli da ih je Žil Vern predvideo, a nije. A to su Podmornica, postojala je i pre nego što je napisan roman 20.000 milja pod morem. Atomska bomba, pogrešno se veruje da u romanu Pozdrav zastavi Žil Vern piše o bombi. Zapravo, reč je o jednom jakom eksplozivu. Provežbajmo. Odredi književni rod i vrstu književnog dela kojem pripada i ovaj odlomak. Književni rod je epika, a književna vrsta? Tačan odgovor je roman. Ali kapetan Nemo se stalno peo. Nisam hteo da zaostanem i hrabro sam išao za njim. U romanu 20.000 milja pod morem pripovedanje teče u pod A prvom licu, pod B trećem licu. Primer je, ali kapetan Nemo se stalno peo. Nisam hteo da zaostanem i hrabro sam išao za njim. Dakle, u romanu 20.000 milja pod morem pripovedanje teče u prvom licu, to je tačan odgovor. Prepoznaj podvučenu stilsku figuru. Po kamenom tlu Atlantika, izbrazdanom kao lavirint, kapetan Nemo se kretao bez oklevanja. Puste, široke ulice. Čitava jedna Pompeja potopljena vodom, koju je kapetan Nemo vaskrsavao pred mojim očima. Jata riba su se dizala ispred naših nogu, kao poplašene ptice u visokoj travi. Dakle, tvoj zadatak je da prepoznaš podvučenu stilsku figuru. U primeru pod A, podvučeno je izbrazdanom kao lavirint. To je primer za poređenje. U primeru pod B, puste široke, je primer za epitet. Pompeja potopljena vodom koju je kapetan Nemo vaskrsavao je primer koji ilustruje stilsku figuru koja se zove personifikacija. I u trećem primeru, jata riba su se dizala
kao poplašene ptice u visokoj travi. Tačan odgovor je poređenje.